Zbog epidemije koronavirusa, čitave prošle godine Dom kulture Pirot je radio smanjenim kapacitetom. Zahvaljujući mnogo povoljnijoj epidemiološkoj situaciji, posle jednogodišnje pauze opet organizuju Pirotsko kulturno leto. Otvoreno je manifestacijom amateri svome gradu na centralnom gradskom trgu. I po odzivu publike, bilo je jasno da su se Piroćanci uželeli kulturno-umetničkih programa. Dom kulture je za ovo leto pripremio bogat i raznovrstan program. 3.7. imamo koncert hora U nebo visoko, koji će se od 19 sati održati na Kaleu, onda 16.7. takođe na Kaleu, koncert klasične muzike, Gradovi tvrđave, to je u saradnji sa jednom beogradskom organizacijom, zatim 23., 24. i 25. jul su, ajde kažem, rezervisani za koncerte koji će se održati takođe na Kaleu, 23.7. je koncert grupe Ničim izazvan i Negativ, kažemo, od 21 sat, 24. je koncert grupe Artan Lili, a 25.7. imamo koncert Nikole Rokvića. Do kraja meseca na trgu će gostovati i Haos animatori, 28. jula biti održana dečija predstava Sutradan kabare za decu. Početkom avgusta gostovaće mađioničar Igor Trifunov, a 4. i 5. avgusta najmlađi će opet moći da uživaju dečijim predstavama. Od 6. do 14. avgusta biće organizovan tradicionalni mini letnji sajam knjiga, a centralni događaj opet će biti međunarodni folklorni festival. 16. izdanje biće u nešto smanjenom obimu zbog aktuelne situacije, ali će opet imati i internacionalni karakter. Ove godine će 16. međunarodni folklorni festival biti 7. i 8. avgusta, održat će se ovdje na trgu ispred Doma kulture. Trenutni učesnici, ono što bi trebalo da bude kad je folklorni festival u pitanju, su ljudi iz, odnosno folklorni ansambal iz Montane, Bugarska, iz Makedonije Kitka, iz Istibanje, oni jedni i drugi su dolazili ranijih godina, naš ansambal iz Leposevića, takođe ansambal iz Vladičinog Hana, Bujanovca, Zaječara, Knjaževca i Kladova. Vidit ćemo kako ćemo da ih rasporedimo, kažemo dva dana će biti, znači ova tri ansambla iz Bugarske, Makedonije i naš ansambl iz Leposevića će biti obe večeri, a ovi drugi ansambli će biti po jedno večer, pa vidit ćemo kako ćemo da ih rasporedimo. Sredinom avgusta planirane su i projekcije u bioskopu Doma kulture. Kako je istakao direktor Miško Ćirić, Dom kulture priprema još neka iznenađenja, a svi ovi programi biće održani na tvrđavi i centralnom gradskom trgu, i svi su besplatni.